Snaga Srpske napredne stranke u Srbiji, u narodu. I za nas ne mora da stane ni Čeda, ni Čanak, ni ovaj, ni onaj. Iza Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića stoji ono što najvažnije, ceo narod. Većina građana Srbije stoji iza nas. Ono što neće nikada stajati iza onih koji napadaju Srpsku naprednu stranku svakodnevno, koji pričaju gluposti, iznose laži, besmislice, pokušavaju na čistom populizmu i demagogiji nacionalističkoj ili zapadnoj ili kakvoj god da dobiju nekakve glasove. To prosto je nemoguće. Prošlo vreme 90. godina, prošlo vreme 2000. godina, narod više ne veruje ni u Deda Mraza, ni u paketiće, ni u Jelku, ne znam, veruje u konkretne rezultate. Ljude ne možete da obmanjujete, ni pričate priče. Ono što je danas na dnevnom redu i govorimo o REM-u, o članovima REM-a, pa upravo je snaga Srpske napredne stranke u tome. Pa smo rekli opoziciji, evo vam svi minuti u medijima, evo vam sve informativne emisije, evo vam dnevnici, evo vam sve novine, sve naslovne strane. Šta god da dobijete, nećete dobiti Srpsku naprednu stranku na izborima, džabe vam sve to, jer nemate rezultate, nemate program, nemate ideju. Ne možete sa ljudima da izađete s naslovnim stranama protiv Aleksandra Vučića. Ne možete sa ljudima da izađete na izbore tako što da kažete Aleksandar Vučić i sad si veliki baja, rekao si Vučić. A šta si ponudio građanima Srbije? Da ste ljudima dali jedan put, da ste dali kilometar puta, da ste im dali bolnicu, dom zdravlja. Pa nijedna vlast pre ove nije uradila jedan dom zdravlja u Srbiji. Klinički centar nisu uradili, nijedan. Sad Srpska napredna stranka radi prve kliničke centre u Srbiji. Klinički centar Srbije, Niš, Novi Sad, Kragujevac, po celoj Srbiji, da ljudi imaju da se leče. Opremamo kliničke centre, domove zdravlja. Evo, juče kamen temeljac za ljude u Borči koji čekaju dom zdravlja 50 godina. Pa puno usta patriotizma. Znamo ko je naseljavao za vreme ratova, ko je morao da izbegne pa došao u Borču da živi na tom delu Palilule. Pa što niko nije uradio njima dom zdravlja? Što niko nije setio tih ljudi? Najlakše u Skupštini da se dođe, se digne dnevnica, da se putuje, ne znam odakle, bio onaj čuveni poslanik iz te grupe koji je uzimao 100.000 za dnevnice. To je bilo najvažnije. A doma zdravlja nigde za ljude, nigde puteva. Pa sad nam žao što naš kandidat nije predložen za članstvo u REM-u. Baš mi mnogo žao. Šteta što ne mogu svi vaši kandidati se skupe, pa svi da budete članovi REM-a, svi da dobijete urednička mesta u medijima, svi što više prostora u medijima da imate, to bolje. Jer onda podrška Srpskoj naprednoj stranci Vučiću ne bi bila 55-60%, bila bi 100%. Oni nude afere. Za opoziciju u Srbiji najbolje da se ne pojavljaju uopšte. To je jedina šansa da uđu ponovo u parlament. Jer čim ljudi čuju šta oni nude, ili ugase televizor i kažu ba neću da izađem na izbore uopšte, jer iz njih ne glasaju za one ljude koji nude konkretne rezultate. Lepa je Srbo. Ostavite građane Srbije više na miru. Neće ljudi da slušaju gluposti. Ljudi hoće kada izađu na ulicu da vide fasade uređene, da vide okićen grad, da vide turiste, da vide nove trgove. Hoće ljudi da vide da se bolje živi. Ide Nova godina, hoće da vide veće plate, veće penzije. Hoće da mogu unučiće da obraduju sa poklonom za Novu godinu, a ne da ih obraduju sa naslovnim stranama afera gde se snajper uperi u predsednika Republike. Onda kaže, ma ne, nismo to hteli, nego šta ste hteli? Pa svi bi se obradovali iz opozicije da nema Aleksandra Vučića, ali malo sutra. Uz Aleksandra Vučića je cela Srbija. Zato što čovek radi, zato što ne zamajava javnost u Srbiji sa praznim pričama. Nego kaže, samo vi napadajte, samo vi pljujte, pišite šta god hoćete. Izmišljajte afere. Izmišljajte, fabrikujte afere svakog dana. Jedina fabrika koju je opozicija, ova leva ili desna, u Srbiji napravite fabrika afera. I tu su uspešni, tu su savršeni. Najbolji u Evropi za fabrikovanje afera, to je srpska opozicija. Niko tako dobro ne zna da pravi afere i da ih izmišlja kao opozicija u Srbiji. Pogotovo ovaj deo što ne dolazi, koliko, Markoviću? 350, 400 dana nema ih u parlamentu. Ali ima ih u sali za konferencije, u velikoj sali ih ima, tu svaki utorak, sreda, kad već drže svoje konferencije, mašu nekim papirima, izmišljaju afere, pa im onda kažu iza REM-a, nama barem to je bez veze, pa svi poboljšanje izbornih uslova je bez veze, to nam ništa ne treba. A ljudi, odlučite šta hoćete. Kaže, nema nas u medijima. Pa budete u medijima po ceo dan.
pa i to je bez veze. Nema nas u novinama, pa budite u svim novinama, pa to je bez veze. Onda izmisle neku novinu koja se ne zna ni ko je vlasnik, ni ko štampa, ni gde se štampa, kao i ova televizija, što se ne zna da li je iz Luksemburga, iz Beograda, Zemuna, iz Kine, odakle se emituje već to, nemaju pojma. Novine kupusni list. A dođu i danas na Odbor za kulturu pa kažu, pre neki dan kad su bili, pa reče jedan od njih, vi pod pritiskom Zapada donosite odluke. Ne. To je autoprojekcija. Tako je. Oni donose odluke pod pritiskom Bastaća, Đilasa, Obradovića i ostalog ološa. Poboljšanje izbornih uslova nazivaju gašenjem demokratije u Srbiji. Super, bili su baš izborni uslovi sjajni i 2000. i 2012. Pa zabranjivani spotovi, šta sve nije zabranjivano tokom političkih kampanja. A znate zašto neke stranke nestaju u Srbiji i zašto se gase? Postoji ono što se zove politička evolucija. Pa ako se ne prilagodite uslovima života i uslovima na političkoj sceni, vi ćete da nestanete. Tako i Srbija je morala da se prilagodi uslovima u svetu, uslovima današnjeg života, da vidi šta je realnost danas u Evropi i u svetu i da vodi takvu politiku gde će Srbija da opstane, a ne da nestane. Jer je najlakše da sedite u Skupštini i da se smejete po ceo dan, da vam bude mnogo zabavno. Pa neka to narod da kaže dvorske lude. Kad ne znaju šta drugo, oni se smeju ljudi. Kaže jedan od govornika, pametan čovjek bi se zabrinuo. Evo, ja nisam pametan, ne znam da se brinem za te ljude, ali pametan čovjek bi se zabrinuo da je u koaliciji sa Bastaćem. Zaista to je zabrinjavajuće. Za čoveka koji svoje prijatelje, svoje kumove kesama prevaspitava, koji se tako strašno naljuti kad mu 6.000 evra ne donesete tuđih, nezarađenih. To je samo jedna koverta bila 6.000. Zafalilo mu tog dana da ode do neke daleke zemlje pa da se vrati. Pa se naljutio strašno. Pa prvo što je dohvatio je kese i dobio taj nadimak čovjek na kraju. Evo, on je najtužniji čovjek na opštini Stari Grad. Jer 1. januara zabrana upotrebe plastičnih kesa. I sad se Bastać i Đilas dvoume, razmišljaju ljudi, debatuju po ceo dan šta da smisle, koje će novo sredstvo da koriste u borbi protiv svojih kumova, prijatelja, protiv svojih koalicijnih partnera. Zabrinite se. Ja verujem da biste vi možda izašli iz te koalicije, nego je strah od kese veliki. Ali nemojte se plašite, nema kesa od Nove godine. Možete, ako ste čestiti, verujem da jeste, da izađete iz te koalicije. Neće biti kese. Srbija ima svoje institucije, ima policiju, zaštitit će vas nadležni organi od pokušaja Marka Bastaća da nešto uradi s tim kesama ili s čime već. Dakle, u Srbiji kažu da se za vlast glasalo van Srbije, odlučivalo koja je vlast u Briselu, u Londonu, ne znam ja, u Berlinu, u Vašingtonu, u Pekingu, Moskvi, gde već. O srpskoj vlasti, ako niste upućeni, evo da vas uputim, nije strašno da se ne zna, možda ste pobrkali, hoće to vremenom. U Srbiji se vlast bira na izborima u Srbiji. Srbija ima svoje gradove, svoje opštine, tu ljudi izađu da glasaju nedeljom, imaju priliku da izaberu vlast demokratski, poboljšali smo izborne uslove, a to kako se možda nekada glasalo ili kakva je vaša projekcija, šta biste voleli ko da vas dovede na vlast, u Srbiji stranci o srpskoj vlasti neće odlučivati. U Srbiji će ko će da bude predsednik Republike da odlučuju građani Srbije, u Srbiji će o sastavu vlade da odlučuju građani, tako će isto građani da odlučuju o sastavu parlamenta Republike Srbije, a onda vas kao takvih u tom istom parlamentu neće biti. Hvala.